U nezgodi koja se dogodila danas oko 11 časova na raskrsnici ulica Kralja Petra I i Mihala Babinke u Staroj Pazovi, jedna ženska osoba je povređena, a na vozilima je pričinjena veća materijalna šteta. Prema rečima očevidaca, do nezgode je došlo kada se vozilo marke Fiat 500 beogradskih registarskih tablica nepropisno uključilo u saobraćaj iz ulice Mihala Babinke i tom prilikom udarilo u vozilo Peugeot 206 staropazovačkih registarskih oznaka koje se kretalo ulicom Kralja Petra I u pravcu Inđije. Vozač Peugeota, ženska osoba je kolima hitne pomoći prevezena na dalju hospitalizaciju u Beograd. Kako su nam rekli stanari obližnjih kuća, na ovom delu puta često se događaju saobraćajne nezgode. Ja ne znam da li su ljudi svesni, pa to znaju svi. I policija, i dom zdravlja, i svi, niko ne apeluju da se tu stave semafori. Mi smo već apelovali, evo, komšije su tu svi, nek kažu, nek potvrde. Mi smo tu prvi, mi smo na udaru, što se kaže, svašta vidim. Šta se danas desilo? Danas je opet bila saobraćajna nezgoda ovde ispred vaše kuće. Pa jeste, evo, uletela kola maltene da ti uđu u kuću. Mislim, pešački prelaz je tu, tu je frekvencija jako velika, tu ne može da se pređe neki put, po pola sata moramo da stojimo na pešačkom da bi mogli da pređemo. Koje bi po vama bilo najbolje rešenje da se smanji broj ovakvih nezgoda? Pa više kontrola policije sa radarom i došlo je to od crkve prema centru, ravan put, tu se strašno vozi brzo, a niko ne poštuje znak, pešački prelaz ovde, a ovo je raskrsnica, put za groblje. Uviđaj na licu mesta izvršili su pripadnici policije, a kako smo nezvanično saznali na terenu oko 100 metara dalje od mesta gde se danas dogodila nezgoda, na krivini prema Inđiji juče je prelazeći kolovoz poginulo dete od 11 godina.